Hladna je voda bila kao i prošle dva puta kada sam plivao. Ovo mi je treće plivanje sada ovog puta. Imao sam sreće. Mislim da su svi pobednici ovog plivanja, da nije bitno da kažem ko je prvi, ko je pobedio. Svi su ispali heroji, svi su izdržali. Mislim da je to najbitnije. Šta tebi znači ova pobeda? Pa, znači mi zbog ovog praznika. Na ovaj praznik je bitno da svi uđu u vodu, da pokažu koliko mogu da izdrže svojim telom.